Milojko Božić i Milijana Kulić jednom su od najkontroverznijih parova Srbije ikada. Nakon što je prošao mnogo mlađoj devojci i reality prevaru, Božić se mi otkrio sve o daljih planova. Ja sam zaboravio sve to, zna ona zbog čega. Ona je bila sa mnom posle operacije, kao majka mi je bila. Nakon će nam biti još bolje. Ona se samo malo zatrčala pa je vidjela da on nije taj tip. Mi se volimo i to kao da se nije ni desilo. Mislim da nije bilo seks sviđenja i poždaja, rekao je Milojko. Kada su pitali Milijanu da li je imala nošnju više sa Aleksandrom, ti smo ih rekli. Ne bih komentarisala njega, mi ćemo sve to da zaboravimo. Pošto su već pričali rečanje, zanimalo nas je i da li će ovaj neobičan par uskoro roditi na potomstvu. Dosta smo razmišljali o tome, ali ja sam shvatila da meni sada ne treba takva obaveza. Još sam mlada, rekla je ona. Međutim, pošto njen partner nije mlad, zabrinuli smo se da on za koju godinu neće više moći da je podari potomstvo. Verujem da Milojko može da napravi dete. On ima troje dece i ja ću imati dete kada za to bude vreme. Volela bih 30. da rodim dete. On će valjda biti u ovom stanju, tako i da mi napravi, rekla je ona. Inače, Milijana je apelovala na sve žene koje se zabavljaju sa starijim muškarcima da slobodno to kažu javno. Želela bih da svaka mlada devojka slobodno izađe javno, ništa nije strašno, ljudi će to vremenom pripadati.